Jasna Janković, predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Dobar dan, Srbijo! Dobro mi došli! Treći put za 13 meseci! Treći put za 13 meseci! Ali ne čuju! Zato ajmo sad svi da nas čuju! Moraju da znaju i ko je ovde. Ko se bori, ko ne odustaje. Pa idemo svi. Unija Srbija, Unija Srbija, Unija Srbija, Unija Srbija. Ako hoćete da poništite dogovor koji ste napravili sa bilo kim, znate šta treba da uradite. Isto ono što je uradila vlada. Juče se navršilo tačno 3 godine od kad smo potpisali sporazum o izlasku iz štrajka. Lepo, mi izađu smo iz štrajka. Lepo, potpisa smo sporazum. I nikom ništa. Pojela maca. Nema ničega. Mrtvo slovo na papiru. Jel tako, vlado Republike Srbije? A lepo potpisali 2015. jedinstvene platne razrede za ceo javni sektor. Za profesore, za nastavnike, za vojsku, za policiju, za svakoga ko radi za državu. Šta je bilo nakon toga? Pa ništa, rekoh, pojela maca. Protiv jednog zakona. Taj zakon je za sve nas koji radimo u prosveti potpuno katastrofalan. On se zove zakon o zaposlenima u javnom sektoru. Nema tu drugih, samo mi, samo zdravstvo, samo socijala, samo naučnici, samo zaposleni u kulturi, samo zaposleni u sportskim organizacijama, nema drugih. Šta se sada dešava? Dokle smo sada stigli posle 3 godine? Zamislite, saznamo prošle nedelje da je svako od nas stavljen u 8. od 12 platnih razreda. Saznamo prošle nedelje kada smo zakazali ovaj protest, da ga nismo zakazali, ne bi nikad ni saznali. Pa onda otuda i pitanje za vladu Republike Srbije. Vlado Republike Srbije, zašto kriješ platne razrede od svojih nastavnika? Zašto ih i tako ponižavaš? A ne damo mi dostojanstvo naše profesije. Ne damo. 3 puta smo ovde za 13 meseci i bit ćemo još. I nećemo odustati. Znamo šta piše, znamo da čitamo i tome učimo i naše đake. I znamo šta je pravda. A pravda nije da neko u javnom preduzeću ima platu nekoga ko je doktorirao, a radi najosnovnije poslove. Nemamo mi ništa ni protiv koga, ali to nije pravda. I još jedno pitanje za vladu Republike Srbije. Ja znam da oni više vole javna preduzeća od nas. To je jasno.
koje javna preduzeća imaju, voda, goriva i sve čime se služe, vazduh na kraju krajeva, to je svih nas, to nije njihovo, to je svih nas. Učionici i brzi internet od 1. septembra. A 1. septembra ćemo je pitati gde je 700 miliona evra koje je obećala ako ne budete imali kompjuter u svakoj učionici i brzi internet. Šta ćemo onda? Ne tražimo puno. Ne tražimo nemoguće, samo da Vlada Republike Srbije bude odgovorna onoliko koliko je svako od nas odgovoran prema đaku koji je ispred njega, prema detetu koje uči i koje će sutra poneti znanje iz te institucije zvane škola. Da li je to, Vlado, mnogo? Samo ozbiljnost i samo odgovornost. Ako se traži od svih, onda, Boga mi, mora da se traži i od njih. I pitaju me danas, šta će to biti posle ovoga? Biće ono što je bilo i do sada. Ovo je borba teška, ovo je borba uporna, ali nećemo stati. Unija sindikata prosvetnih radnika je tu da podrži svakoga od vas, svakoga od nas, da nam bude bolje, ne samo nama, nego svakom našem detetu u budućnosti. Obrazovanje nije neka amorfna masa, nju čine ovi ljudi, nju čine naša deca. Poručite onima koji su ostali kod kuće danas, bit će prilike da dođu. Sada je trenutak da se reaguje. Ako ovo ispustimo, ako naprave platne razrede kakve su mislili, očekujte od 1. januara manje plate, a ne daj Bože veće. Zbog čega smo se okupili. A ovima u vladi mnogo su debeli zidovi. Moramo još jednom da nas čuju jako, snažno, zajedno.